Ćao svima, da li želite da se malo uplašite? Ako je odgovor da, onda se udobno smestite, ostavite like i sub i sada možemo početi sa 5 jezivih snimaka koji su uplašili ljude širom sveta. Ovaj video je snimio čovjek koji je odlučio da prespava u zabačenoj kući svoje tetke i usred noći probudila ga je nekakva buka. Pazite šta se desilo. Still hearing voices. Jesus Christ! Nekakav dječji glas se čuo kao da neko stoji u blizini, što uplašilo čovjeka te izletio iz kuće i ipak prespavao u kolima. Biti noćni čuvar nije lako, jer morate biti veoma hrabri i spremni na sve, pošto se može desiti nešto ovakvo. Kući prvo, kutite mi. Je izme ovaj ravnični kuće, ne stavljam dva i? Sí, ¿quién está hablando ahí luego, sí? Una propietaria de la casa 125. Marica, la propietaria de la casa 125 falleció hace como unos 20 días, marica. No, ¿cómo así? ¿Qué me está diciendo? Sí, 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 no, usted está hablando ahí solo, marica. Lo estoy viendo aquí por la cámara, se está hablando ahí solo. No, como mierda, loco. Kao što ste vidjeli, noćni čuvar jednog naselja je mislio da priča sa dekicom koji je izašao u šetnju. Ali se ispostavilo da tu zapravo nema nikoga. E sad, da li biste vi ostali na ovom poslu da vam se desi nešto ovakvo? Jedan čovjek je naišao na napuštenu kućicu usred šume. Međutim, kada je video da ima struje u njoj, ipak je odlučio da sve jedno malo istraži. Fanas. Šta bi ovo moglo biti? Nekakva glava nečega što živi u kući ili samo igračka ili tako nešto? U ovom videu nešto je tačno u 3 sata i 33 minuta probudilo ovu bebu, a onda zatreslo njen krevetac. Thank you.
Ovaj video je snimljen na nekom selu i na njemu nekakvo biće se zakačilo za vrat od koze. I ne znam za vas, ali mene jako podsjeća na Kujang. To je urbana legenda o ženskoj glavi sa dugom kosom za koju su prikačeni samo njeni organi. Lepasin. Ini karena di dekat sungai ini. Sungainya di bawah situ. Keluarin sini orang, kambingnya. Jangan yang lepas ini. Tuh, udah digigit ya. Udah. Rambut ini yang lengket ini. Lepasin lah bantuin lah. Ini udah digigit tuh. Rambutnya lepasin rambutnya. Lalu yang lilit-lilit ini. Jangan pakai tangan gitu kau. Apa nih? Jangan pakai tangan lagi nih. Dia udah gigit tuh, lepasin, dorong aja dorong kepalanya tuh, udah gigit leher tuh kan, oh, udah mau mati ya. Awas. Lepas. Awas. Mana tadi? Ambil kayu ke bukit, pakai kayu aja. Tuh. Lari. Mana? Oh, ini. Kejar, Nick. Sungai. I to bi bilo to od ovog klipa, ekipo. Ja se nadam da vam se svidio, te sam tim ostavite like i subite se na kanal. Hvala vam na pažnji, najjači ste.